A kažeš ono parkour, a to ću onda reći pogreške u videu. Ovo već snima 8 sekundi. Penješ se ko ljenjivac. Ne skači! Skači se i šutnit ću te. Šutnit ću te! Ok. Znaš, ko neki djeda. Vidi ti sad dupe idiota jedan. Čeče, tvoja dupe će biti hit YouTube-a.